I reče Gospod Mojsiju, idi, digni se odatle ti i narod koji si izveo iz zemlje misijske put zemlje za koju se zakleh Avramu, Isaku i Jakovu govoreći, semenu tvojemu daćujem. I poslaću pred tobom anđela i iznaće Hananeje, Amoreje i Heteje, i Ferezeje i Jeveje i Jevuseje. I odvešće vas u zemlju gde teče mleko i med, jer neću sam ići s tobom zato što si narod tvrdovrat, pa bih te mogao satrati putem. A narod čuvši ovu zlu reč, ožalosti se i niko ne metnu nase svojega nakita. Jer Gospod reče Mojsiju, kaži sinovima Izraeljevim, vi ste narod tvrdovrat, doći ću časom usred tebe, istrebit ću te, a sada skini nakit svoj sa sebe i znaću šta ću činiti sa tobom. I poskidaše sa sebe sinovi Izraeljevi nakite svoje kod gore Horiva. A Mojsije uze šator i razape ga sebi iza logora daleko i nazva ga šator od sastanka. I kogod tražaše Gospoda, dolažaše k šatoru od sastanka iza logora. I kad Mojsije iđaše u šator, sav narod ustajaše i svak stajaše na vratima svojega šatora i gledahu za Mojsijem dok ne uđe u šator. A kad Mojsije ulažaše u šator, spuštaše stub od oblaka i ustavljaše se na vratima od šatora. I Gospod govoraše s Mojsijem. I sav narod videći stub od oblaka gde stoji na vratima od šatora, ustajaše sav narod i svak se klanjaše na vratima od svojega šatora. I Gospod govoraše s Mojsijem licem k licu kao što govori čovek s prijateljem svojim. Potom se vraćaše Mojsije u logor, a sluga njegov Isus, sin Navin, momak, ne izlažaše iz šatora. I reče Mojsije Gospodu, gledaj, ti mi kažeš, vodi taj narod, a nisi mi kazao koga ćeš poslati sa mnom, a rekao si, znam te po imenu i našao si milost predamnom. Ako sam dakle našao milost pred tobom, pokaži mi put svoj, da te poznam i nađem milost pred tobom i vidi da je ovaj narod tvoj narod. I reče Gospod, moje će lice ići napred i daću ti odmor. A Mojsije mu reče, ako neće ići napred lice tvoje, nemoj nas kretati odavde. Jer po čemu će poznati da smo našli milost pred tobom, ja i narod tvoj? Zar ne po tome što ti ideš s nama? Tako ćemo se razlikovati ja i narod tvoj od svakoga naroda na zemlji. A Gospod reče Mojsiju, učinit ću i to što si kazao, jer si našao milost predamnom i znam te po imenu. Opet reče Mojsije, molim te pokaži mi slavu svoju. A Gospod mu reče, učinit ću da prođe sve dobro moje ispred tebe i povikat ću po imenu Gospod pred tobom. Smilovat ću se kome se smilujem i požalit ću koga požalim. I reče, ali nećeš moći vidjeti lica mojega, jer ne može čovek mene vidjeti i ostati živ. I reče Gospod, evo mesto kod mene, pa stani na stenu. I kad stane prolaziti slava moja, metnuću te u raselinu kamenu i zaklonit ću te rukom svojom dok ne prođe. Potom ću dignuti ruku svoju i vidjet ćeš me s leđa, a lice se moje ne može vidjeti.